da. Jesi vidio kako sam ti mahala? Vidio sam. Zove te direktor. Dolazi sve ređe. Idem. Vidio sam 5 komada jelena, 3 košute sa 3 teladi, 3 srne sa 3 lanadi i 2 srndaća i krmače 2 sa 6 komada prasaca. Pomre onu? U Donjem Ritu. Mogu mi tlatot? Njuc, uzat, nek harom sarvašt. O. Lento, Njirkošban. Ovo, Lukaču, tvoja unuka? Da, završila saobraćaj. A sad navalila na drugi fakultet. Hoće i moje da nadoknati. Pa ovo je prava žena, ne mogu da zamislim da je to ona pišulja. Ne, moji direktore. Pa da prolazi i njoj samo vremena. Pogledaj se malo. Apropo, šta je s tim... tim tvojim novim zaduženjem? Pa zar te nisu obavestili? Ništa konkretno. Pa ja ne znam mnogo konkretnije. Neće ti biti lako. Da. A šta je danas lako? Uostalom, taj posao tamo je prilično diferentan od ovog. Evo neku ruku. Mada sam ja ovamo došao po predlogu lekara. Jel more? U komisiju? To što si ovdje zalečio, tamo ćeš duplo da pogoršaš. Postoje stvari koje te čekaju u životu. Koje ne smiješ da izbjegavaš, jer ti posle dolazi sljedeće. Ako je čovjek dao sve od sebe, uostalom kako hoćeš. Daj mi taj plomaster. Ne, dede. Ma ovdje ću dolaziti. Pa dolazi, nema mjesta. Pazi sad ovo. Sindikalac će da vas skrozira. Kako da skrozira? Kako da vidiš šta im je u duši? Jebem vam sa... Ne dire to meni, opucane! Opusti malo da se kurčimo tobom! Pa dobro, ajmo, makni se da vidim sliku svoju. Ajde. Ha? Jebali ste ježe, jel? Ajde da mi pomognete. Ajde. Vuksane, jel to dobra tezga neka? Daj, ne zezaj. E, pašće neka lova. Kakva lova, društveni rad. Dobro, nema honorara, pašće neka dnevnica, brvat. Pašće kikiriki. A kikiriki. Ajde. Ajde, ajmo. Idemo. Hop! Diži ga, diži! Dobro, dobro, dobro. Govor! Lako! Kad pomislim da ću ove prabunke morati do kraja života. Bravo. Jutro, baci, telefon! Ručan! Otvođa, koji spontoš! Dolazim! Žijašem! Da, da, baš ručan. Dobro. Ma ne, pa rekao sam da zakažete. Ma, ne. Napišite SR, svoje ručno, da. U 4, da. Da, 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 da. Pa dobro, vidite da li ljudi mogu da stignu sa posla. Da, neka dođe vidač.
Ma ne, neka dođe, ne smeta i tako dogovor o načinu rada. Dobro? Dobro, zao. I onako ću da crknem. Piši uz ostavim. Dobro. Duni. Neću. Ona rozbija te truje. Zvali su mi iz opštine. Kad piješ lek, nemoj da piješ rakiju. Kao da su oni izmislili sve to. Prosto plivaju u samozadovoljstvu. Ti najbolje znaš šta ćeš. Da ti iskreno kažem, pojma nema. Španska sela. Da li su nam svima po jedan svečani primjerak zakona o ispitivanju porekla imovine, potopšali nas po ramenu i bili strašno ponosni na sebe? A što si unapred tako gora, hm? To mi brine. Možda sam umator. Pa znaš, ako nećeš ili ne možeš, ti im prosto reci. Ma ne, nije to. Ja prosto ne znam ništa od tih pravnih krefeka. Ali znam što je dobro, a šta ne valja. Bar mislim da znam. Sasvim drug Krsta. Znate kako je. Na njemu leži sva operativa opštine. Opštinski sekretar. Dobro, treba će. Evo ga. Pa ovo je radni sastanak. Zašto pravite fešnju? Misliš zbog novinara? Ma ne samo. Znaš šta, vaš rad je javan, druže i oca. Na to ćeš morati da se naviješ. Bravo, drugovi. Druže, predsjedniče. Sve je u redu? Je li u redu? Po dogovoru. Druga Vargu, znate, potpredsjednik naše skupštine. Pa srećno. Treba će tu nešto više od sreće. Opet si morozan, Boga. Iz... Kovač, Margita. Aha, iz... opštinske konferencije. A, socsavezda. No. Zdravo, Ileš. Srećno. Ja. Bićemo na vezi. Ovo je drug Buksa. Sindikalac, a? A, iz sindikata, dobro. Tomašević. Aha. A ko je peti? Ja sam. Au, koga ti naš čovjek? Svog čovjeka zaboravim. Druže Čikaš, a vi ste ovdje... Pa nikako da vas pronađe, stalno vas juri. Opštinski javni pravobranilac. Mi dajemo komisiji status koji je pripada. Aha, aha. Pa izvolite, kafice. E pa hajdemo, drugovi izvolite. Hajde. Izvolite, drugovi. Nadam se da ste zakon pročitali. Da, jesam, sigurno. Za tumačenje imat ćete tu ljude. Sad će doći Dug Drača, koga smo imenovali za vašeg sekretara. On je pravnik naše stručne službe, kao i referent Dugarice Leona, a i Duga Domov je pravnik. Uzeli ste mi najbolje pravnike. Kako da ja znam, znate se. A? Izvolite, drugi, poslužite se. Pošto je ovo prvi sastanak, prva radna sednica komisije, eto, došli smo i mi da kažemo neku reč. Naravno, i vi ćete reći svoj. Izvolite, poslužite se, nemojte da se nutkamo. Postoji neki nepisani zakon kod nas da se sa radom počne tek onda kad se kafa popije. Ima toga i drugdje u svijetu. A, oni kako znaju. Ja bih otvorio prvu sednicu koja, kako znate, iz poziva ima za cilj da se dogovorimo o načinu našeg budućeg rada. Metodologija. Molim? Kažem, metodologija. Svi smo čitali zakon o ispitivanju porekla imovine. I čitat ćemo ga još puno puta, činjenica. Ovaj zakon ovako dopunjen i izmenjen. Izmenjen i dopunjen. Jer ovaj zakon predstavlja jedno izuzetno snažno oružje u rukama radničke klase za pravednije odnose u društvu, protiv bogaćenja na tuđ račun i protiv sve većih socijalnih razlika u društvu. O čemu je još 1962. godine drug Tito govorio u Splitu. Mi smo članovi ove komisije dobili takvo društveno povjerenje da ni sami nismo potpuno svjesni odgovornosti koje nam ono nameće. Znam samo jedno,
da niko nikada od nas nije radio ovo, da počinjemo od nule, da će biti lutanja i da bi bilo što manje promašaja, grešaka koje mogu biti i kobne i sa posljedicama u ovom zadatku, moramo da se dogovorimo o načinu rada. Mislim da će ova naša akcija ostati bleda ako se ne ostvari odgovarajuća društvena klima. Ova komisija mora da radi slobodno, bez uticaja ili pritiska. Ovo ne govorim slučajno. A ti, druže, i oca održa nam lekciju, a? Ne, nego ne znam toliko fraza kao ti. Izgleda da ne voli baš puno da sastanči. Pa što pre da završi? Ja samo ne volim gubljenje vremena. A koliko će toga još biti? Dobro, da ostavimo šalu i da shvatimo i druga Lukača, bog me i zadatke koje nisu maleni. Pa ukoliko mi drug predsjednik komisije dopušta da kažem par reči na početku, na zvaničnom početku rada komisije za ispitivanje imovine. Pardon, lapsus, porekla imovine. Dakle, kao što ste se mogli i sami uveriti, mi smo spremni da vam pružimo optimalne uslove za vaš ozbiljan društveni rad. Ta gramzivost, ta želja za sticanje materijalnog bogatstva pod svaku cenu stvara jednu situaciju u kojoj se radni čovjek koji pošteno zarađuje svoj hleb počinje da pita šta je to, šta se to događa, kuda to idemo, kakva nam je perspektiva. Ja. I sad sve su to pitanja na koja vi morate da date odgovor. Odgovor pred celom klasom. Pa eto sad, počnite, zahtevajte saradnju, tražite. Ako zapne, tu sam i ja, pozovite me. Evo, tu je, ovdje je drug Drača, on je sekretar komisije. Da, hajde, izvolite. I drugarica Leona Kiš, ona je referent. Jel, sad... Da, hajde, izvolite. Evo, mi smo donijeli ove obrasce, prijave o poreklu imovine. Pogledajte, proučite, mi ćemo objasniti. Naš rad će danas i praktično započeti. Adamov sa referentom i sekretarom je pripremio nekoliko predmeta. Kako? Stvari su krenule pre nas. E pa, drugovi, izvolite i srećno. Zdravo. Samo bez sentimentalnosti. Mi smo armija spasa. Ove materijale ćemo poneti sa sobom i proučiti do sljedećeg sastanka. A koliko često ćemo se sastajati? Još nismo ni počeli sa radom, druže Tomaševiću, a ti bi. Ma ne to, nego ja, brate, moram da stignem čak iz remonta. 20 kilometara, dok se ja raspravim, dok uhvatim autobus, pa... Da. Pa ništa, možemo da pođemo kasnije, ako se slažete. Može. A što se ovih materijala tiče, oni su poverljive prirode, pa tako treba s njima i postupati. To nisu materijali za porodični čitalački kružok, niti za komšiluk. Da. Ima li pitanja? Ne. Ne. Za idući sastanak bit ćete blagovremeno obavešteni. Za danas smo završili. Lako noć. Juj se ga. Bravo. Juj se. Stigao Anđeo čuvar. Pa on uvek dođe po mene kad duže ostaje. Mrazi me da sedim sam kod kuće. Eto, ispričamo se usput. Dovikujemo na motoru. E pa, laku noć. Laku noć. Ajde, zdravo. Dođe jedan. Laku noć. Laku noć. Kuda vi, Vuksane? Idemo autobusom. Eno tamo iza ugla. Hajde, moje čezo. Ma nema potrebe, druže Lukač, imam autobus svakih 20 minuta. Ma ajde, moj, imam vremena. Metalac. Da, druže Lukač. Daj prestani s tim, druže Lukač. Ja sam bio Metalac. Svoji smo. Bilo bi vreme
me neko slupa u krntiju, samo da ja ne budem u njoj. Da. Nešto si mi zabrinut. I na sednici. Lični problemi. Ne bih teo. Ja sam pomislio koleba se. A gdje ste ono radili kao metalac? Pre rata sam radio kod Cepa Verhova. Pa posle kod Lakatoša. Čabe ti pričam. To znaju samo starosedeoci ili matori ljudi koji puno pamte. A evo stigli smo, tamo iza ugla. Ona kuća levo. Da. Eto, hvala. Hoćete na kafice? A ne bih htio da smetam. Zdravo. Dobro večer. Dobro večer. Drug Lukaš, predsjednik ove naše komisije. Izvinite, ja sam banu ovako. Ma ništa ne smete, ja i onako idem na posao. Izvolite. Izvolite. Skinite se. Ma ne, ja sam i tako svratio na trenutak. Izvolite. Ja samo da donesem piće. Ma ne mora, Vuksan. Ajde. Molim vas, nagovorite ga da položi još ta dva ispita pa da skinete masne krpe sa sebe. Domaća, od Iljke. Napravo domo. Živli, druže. Kjoco. Ajde u zdravlje. Da, ovo je dosta lepo, ali skupo košta. Ali dobit ćemo novi stan od fabrike. Jel da li... E pa ja žurim. Ma moje. Znate šta, dođite u nedelju kod nas. Vrlo radno. Lepo je, a i za malog će biti novost. A? Važi? Vidjet ćemo. Lako noć. Lako noć. Živjeli. Živjeli. Zdravo. Zdravo, Joško. Kako je? Šareno. Ajde, svrati do mene pa da porazgovaramo. Čujem da imate problem. Zašto ne pucaš kao ostavi na glin? Onda? Bogu da se nadam koji dan da će svratiti. I ti si od onih koji u radno vrijeme službe pucaju. Jebe ti zabav.
Aj. Šta je? Čini mi se da sam zaboravio zaključati vrata. Pazi da ti ono silno blago ne ukradi. E, jeste baš blago. Šta ćemo sa vama, dediću? Dođe Lukač, ja dolazim i bez poziva. Htio bih da tu anatemu što preskinete sa mene. Molim vas. A imate li šta novo? Kako mislite to? Pa dokumenta. Imam svjedoke. Najbližu rodbinu. Jeste. O koji put dolazite, dediću? Ne brojim. Hoću da sam čist. Jer ja i jesam čist. Molim vas. Dajte da kompletiramo dokumentaciju. Nemojte nas uznemiravati dok vas ne pozovem. Da li je to vaša kuća u Višegradskoj 3A? Jeste. Ovo je proleto slikano, je? Kad ste počeli da je gradite? Pa... otprilike kad sam se doselio ovamo. Pre 2 godine. Pa evo, ovdje imate zapisano, kod ovog vašeg. A koliko ima kvadrata? Kad se sve sabere ima tu. Izvolite, 220. Mi ovdje ne pušimo. Ali to sve nije stambeni prostor. A koliki je stambeni prostor? 120 kvadrata. Dobro, a šta je sa ostalih 100? Pa to su... razne ostave. Da, osim stambene, postoji i druga zgrada na ovom placu. Da, ali to je jedna mala nedovršena zgrada. I to, dakle, nije stambena zgrada. Ne, to će biti radionica. Uh-huh. A dobro, kažite mi, ta građa, taj građevinski materijal, kada ste to kupili i koliko? Pa, kupio sam 45.000 cigala, drvenariju, kreč, građevinski materijal. I taj materijal vam je bio dovoljan da sagradite i kuću i pomoćnu zgradu. Pa pomoćna zgrada nije dovršena. Ali je koristite? Koristim je u okviru mogućnosti, mislim. Kad je zgrada nedovršena, ona se ne može potpuno ni koristiti. Znači. Da, čekajte, samo niste odgovorili na postavljeno pitanje. Koje? Pa to, da li vam je dokumentovani materijal bio dovoljan za izgradnju ovih pomenutih objekata? Pa sigurno da nije. Jer ja sam prilikom rušenja ovih starih zgrada u centru kupio te otpadne cigle, mislim, stare cigle, drvenariju, prozore. To je opšta praksa, to rade svi, mislim. Druže Vanjac, za vas. Od koga i koliko? Od Richarda, ovoga... Boga mu sad sam zaboravio ime, sjetit ću se ja. U ostalom, to je zanemarljivo, ja sam i zaboravio. Možete njega pitati, Vanjac na telefonu.
A od kada? Na šta? Neka me sačeka. Ja ću brzo. Ja se izvinjavam, ali meni je vreme novac. Želim vam uspešan rad. I nisi se ponovo ženio? Pa tako potajno jesam. I više puta. Šta da niko ne zna, jel? Ne ličim ti na Kaluđera, valjda. Lepa ti je ova kuća. To je direkcija. Dodelili su mi nekakve dve sobe. I dobro ti je? Pa može. I koliko si vremena ovde? Pa poslednjih 10 godina. I Boga mi dnevno prepešaćemo oko 30 km i pumpa radi ko bok. A jesi od uvijek bio ovako debelo? Ma kakvi on je ko hrt. Stano živci rade. Inat. Joj, preteruješ, Julija, kakav inat. Joco, ovo je ludo. Jesi ti mu ispričao zašto si došao vama? Tera me da se svakom ispovedam zašto sam došao vama. Pričaj. E, neću. Pričaj. Ne, neću ovoga puta. Sipaj nam kafu. Neću. Dobro, ja ću. Kako napada Bruce Lee? A? Ajde. Pa ja ti samo te... Sad! Čuvaj se. Čuvaj se. Još jedna pobjeda Bruce. Bravo! Ajde, kontrola mišića, sad da vidim. Ajde. Pa, mnogo je tvoje. Spavaj. Posle pisma druga Tita i izvršnog biroa od 18. septembra 1972. označila su pitanje neopravdanih socijalnih razlika kao jedno od najozbiljnijih problema naše društva. Na pitanje reportera Vjesnika ko će da radi na ispitivanju, drug Tito je rekao da ćemo morati da formiramo izvesne komisije. Od tada je prošlo više od 4 godine. Komisije su neaktivne. Sudeći po izjavama pojedinih članova opštinskih komisija, ponovo se potvrdila istina da hartija trpi sve. Karakterističan je primjer jednog građanina koji je prijavio dvosoban, a nije prijavio četvorosoban stan. Procesi i ispitivanje traju između 6 i 10 meseci. Koliko puta ste bili kod kuma u Švajcarskoj? 3 puta u zastopci. Po koliko? Po 2 meseca. Mjesec dana godišnjeg odmora i mjesec dana neplaćeno. Radio sam ja tamo. Ja ne znam, brate, šta ćemo sad? Šta vama vredi ovo pisance koje nam je poslao vaš kum? Time želite da dokažete da ste kuću podigli svojim parama i devizama koje ste dobili od kuma. Znam, ali on može da dođe, da svedoči ako treba. Jeste da je to skupo, ali kumovi smo. Vidjet ćemo, dediću. Vidjet ćemo. Dobro. Zar ljudska reč nije ništa? Ljudska reč nije nikakva garancija. Druže dediću, pokušajte da se setite. Nađite neki dokument, neki dokaz. Znate li vi kako mi živimo, kako su bili ovi iz suda? Bolje da ste nas pobili sve. De, polako dediću, ostavimo velike reči. Imali smo tu također jednoga koji je tvrdio da su mu za gradnju vile... Ovo je obična kuća, molim. Pozajmili prijatelji. Jedan ga je čak tužio sudu što mu nije vratio dug. Sve su to tako. Igrarije. Laku noć. Laku noć. Joj Isaka. Večeras kasni, Anđeo čuvar. Idemo.
molim vas, evo ja ću vam sve pokazati. Ovdje je još uvijek nered, sve je rovito. Ne stiže se svuda. Izvolite, ja ne krijem ništa, evo, molim vas, ljudi smo u ostalom, što da pričamo. Sve je pred vama, skromna porodična kuća i treba da je sramota svakog čovjeka ako do svoje 50. ne skući kuću. Ajde, izvolite. Slušajte, Todore. Slušam. Ostalo je neobjašnjeno i nepokriveno. Samo u materijalu i građi ukupno 284.022 dinara, a do troškova građe još nismo ni stigli. Znam, ali slušajte. Probajte vi malo da začeprkate ovdje po zidu. Utvrdit ćete da je tu sve stara. Polovna cigla. Da, samo pazite, postoji mogućnost sondaže, zida i ostalih delova objekta. Dobro, postoji. Ali pazite, molim vas, da mi ne oštetite fasadu. I pojma nemate, pošto je danas fasaderija. Dakle, koliko košta fasaderija? Mislim, samo vi pazite da je ne oštetite. U prijavi koja je podneta protiv vas stoji da je pomoćna zgrada izgrađena od prvoklasne građe materijala i to nove. Jeste. Da. A stambena zgrada u kojoj živite, nju ste izgradili od trulih polovnih cigli. Čekajte, nisam rekao trulih. Rekli ste od nekvalitetne cigle. Ne, rekao sam od starih cigli. Ne, od nekvalitetnih. Pa molim vas, nemojte se vatiti za reči, pobog mi za to. Da, sad. Izvolite, molim vas. Čekajte, sam ovo. Izvolite. Da li vam žena privređuje? Kako to mislite? Pa niste u prijavi naveli. Da li vam sin ili žena imaju kakve prihode? A nisam. Mislim, da li vam žena na neki način zarađuje? Na koji način? Pa misli drug, da li žena unosi nešto u kuću? Žena unosi, a žena iznosi. Izvolite. E, to je moba, vidite. Komšiluk, prijatelji, rođaci, kolege, sve to došlo i zajedno radilo. Da, samo druže Vanjac ima ovdje stručnih radova izvedenih. Molim vas, to je spavaća soba, ja ću sve da vam pokažem. Ima tu radova veoma kvalitetno izvedenih. Tačno. Vidite što znači kad se radi sa srcem, a ne za pamet. A ko vam je stručno pomagao? Molim vas! Možete ulaziti bez pitanja. Vanjac, ko vam je stručno pomagao? Stručno? Da. Jedan moj rođak. Palir. Čekajte sada, računica se ipak ne slaže. Da li? Ostaje nepokriveno 140.119 dinara. Todore, odakle vam to? Ja mislim da to nije pošteno. Šta? Vi računate po današnjim cenama, a zaboravljate da je to bilo pre 3 godine. Ne, druže Banjac, ne. Mi također računamo u tim starim cenama. E onda se tu nešto ne slaže. Drugovi, ja sam se nadao da ćemo mi naći zajednički jezik. Hoću da vas podsjetim koliki godišnji porez plaćam ja vašoj opštini. Ali molim, ja imam prava na svjedoke. Ja ću pozvati svjedoke Lazara Kovača, Mihajla Simina, Stanislava i Melaniju Banjac. Pozove telefon! Ljubljana zove! Drugovi, po toj prvobitnoj prijavi u mesnoj zajednici, tamo lijepo stoji da su ove zgrade gradili neka nepoznata lica. A to njima smeta. To što sam ja dođoš, jeli? A ne smeta im kad u neko doba noći me budi i zovu da im sastavljam poprskale cevi, da im vadim svašta iz klozeta. Pa im ne smeta, jeli? Pa ide, požuri! Dolazim. Ko? Ja sam pronašao dokumentaciju ko je sve Banjcom radio kuću i ko je preduzeće. Treba provjeriti da li u to vreme Banjac izvodio zanatske usluge tim preduzećima ili nekim od njih. Mislim, zašto postoji osnovana sumnja. Pa to je neverovatno. Koliko je on ljudi zapošljavao... A gde je taj Banjac? Banjac! Pa,
strašani. I ti to mene plašiš? Ne. Nego koga? Gazda Tomu. Aha, dobro. Šta ti je to? To slepi miš. Slepi miš? Da. Časna reč. Časna reč. Zdravo, vidi što sam donio. Bolje da si mamom kupio cipele. Šta će mi to? Stopu sam ti objasnio. Šta si zajedila? A ja sam tebi tri put grijala ručak, sad ga grij sam. Nisam ni gladan. Šta ti zapravo izigrao? Žacu? Žacu? Kako žacu? Šta tražiš ljudima po kućama? Ja tražim ljudima po kućama. Šta je tebi danas? Ništa. Dosta mi. Dosta mi. Umorna sam. Bog se ne burazilu, dođi malo večeras do nas. Ne mogu večeras. Znaš šta? Znam, u materinu. Slušaj, ti bre kod da si se venčao sa tom komisijom, a imaš rođenu ženu. To mu dođe kao neka bigamija, a? Još malo. Zavaravaš se. Nema tome kraja. Znaš kad jedan put povučeš kraj i počne da se odmotava. Dalje. To je dosta dobro izgleda, a? Dobro. Daj. Druže, predsjedniče, evo se. Hvala. Šta ćemo, druže Lukač, s ovim anonimnim prijavama? 891. Dajte da to skinemo s dnevnog reda. Nam, iz dana u dan ima ih sve više, evo danas je stiglo 8. No, samo za jedan dan. Pa mi smo u početku pokušali da ustanovimo šta se krije iza tih anonimnih prijava. Ali smo konstatovali da smo na pogrešnom putu. Iza tih prijava su lični motivi, mržnja, zavist, obračuni, klevete. Ako bismo, ne daj Bože, slučajno prihvatili ovakva pravila, mi bismo se brzo pretvorili u najcrniju inkviziciju. A ljudi se, što je logično, plaše da potpišu svoje prijave. Pa napravite selekciju. A sećate se, mi smo na osnovu tih prijava pokrenuli postupak i oduzeli protupravno stečenu imovinu onom samostalnom gostitelju Franji Čaku. U iznosu od 660.510. A isto tako i onom taksisti Teofilu Popovu Vikendicu. Ni sa tim zvaničnim prijavama ne znamo kako ćemo stići. Da. Ma, predmeti se otugovača. Dajte da danemo dušu. Prihvatio si se obaveze i čuti. Pa i čutimo. Ali, brate, zašto mi sve ovo treba da radimo? Piše u zakon. A da li tamo piše još nešto? Ne razumem.
Ma ljudi moji, mislim da ste i sami primetili, ja pošteno radim svoj posao ovdje. Ali me gricka. Jede. I ne mogu da spavam. I što to ne rade oni kojima to pripada? Daj Boga ti, opameti se. Umoran si. Ako nije? Ma ja samo glasno razmišljam. Odakle ljudima imovina? Pre 25 godina nisam mogao ni da pomislim da će se kod nas moći da živi od rente. A danas živi od kapitala. Ne od rada, već od kapitala. Čekaj, taj kapital i sav ovaj kriminal. Utaja, prevara, manipulacija, marža, mito i Božja mater! Zato postoji kontrola! Neko nije radio svoj posao! I neko nije znao svoja prava. Zato postoje korektivi. Pa evo, mi smo jedan takav korektiv. Grešimo, drugovi. Mi u startu grešimo. Šta mi radimo? Mi optužimo čovjeka, jel? I on je kriv, dogodne dokaže da to nije. Umjesto da radimo obrnuto kao što se radi od kako je vek. A ja mislim da ste počeli previše da se bavite sobom. Odjednom ste postali veoma važni sebi. Naporno, a? A šta nije, ako radiš pošteno? Neće moći držati ovaj tempo. Ko to? Pa vaši saradnici. Imaju zamenike. Postali ste popularni. Ovo što mi radimo, druže, nije nimalo popularno. Ne znate vi njih. Tražit će sve veće senzacije. Postaće nezajažljivi. Pa onda ih zadovoljite. A, znači, zadovoljni ste mojim izveštajima. Ja ne znam ni u kom listu radite. Ja to uopšte ne čitam. Dragi prijatelji i gosti, hvala vam što ste se posle današnjeg lova ljubazno odazvali mom pozivu. Dozvolite mi najpre da na tradicionalan način čestitam našem potpredsjedniku opštine Vargi i našem najboljem lovočuvaru oci, jer ti si za mene još uvijek moj najbolji lovočuvar. Izvini što te hvalim. Kao najuspešnijem. Vágjátok el anyakamot,
majo muče si veme. Mosatok meg ürmös borga. Mosatok meg ürmös borga. Takarjátok papírosba. Vigyétek szét a világba. Šta si ostavio ove tvoje lovce? Maturi, šta je tebi? Sti meni glada. Nama, već sam pregladnila. A kad bih ti spremila jedan gulaš? Ne. Maturi, ako ovako nastaviš, ti ćeš da capneš. Hoćeš, hoćeš. Znaš šta? Skuvaj mi jedan gruzinski zeleni čaj. Pa da živiš 150 godina. Da, da. Može. Što ti ćutiš, Jus? Pa dobro, gde je zapelo? Mi smo tek ulazili u rad. A oni kao lopovi imaju veliki staž. Značajna prednost i vrhunski advokati su na njihovoj strani. Razočarao si me. I sve nas. To me ne brine tako mnogo. Nego šta te brine? Sam sebe sam razočarao. 5 pravosnažnih rješenja za oduzimanje nezakonito stečene imovine za pola godine rada. A ovi naši pravnici ne vrede ništa. Da nema njih, ne bih imao na stolu 62 ozbiljna predmeta. A to nije malo. Što je više predmeta, sve smo usamljeni. Mi hoćemo efikasnu i opreznu komisiju. Ti si za to odgovoran. Radimo savez. Možda bi to trebalo malo proširiti. Ne samo vile, vikendice i kola. Ima tu i drugih prljavih robota. Daj, zapni malo majku.
Imaš ti preča posla. Čini ti se. Ej, Lukač, daj stavi da siđem s Olika i ja. Daj. Aj, zdravo. Aj, zdravo. Evo je spavao. Hvala ti. Sve u redu. Pozdravi, mamu. Ajde, doviđenja, prijatno. Je bio dobar? Da, da. Kako se osjećaš, je li sve u redu? Sve u redu. Jel ti treba nešto? Meni je ovdje lepo. Ti si meni lepa, znaš? Samo malo bleda. Ajde da prošetam. To su stranci, čika i ocjeni gosti koji dolaze svakih godina. Jeste, jeste. Što li piše? E, pa to ne znam da ti kažem. Šta je to jup na njemačkom? Klaus. Pogledaj kakve rogove mu ove pravi. To su rogovi. Da. Da te mali. Zvali? Mišo, vališ ovo? Ne znam. Sad ćemo da vidimo. Taj pravnik. Adamov. Adamov. On traži da prvo dokažemo krivicu čovjeku. Pa da ga tek onda optužimo. Ne znam. Možda i u pravu. Ja u posljednje vrijeme nemam pouzdane orijentire. Postao sam nesiguran. A zašto ti ne napustiš tu svoju komisiju? Niko ti neće zameriti. Pa jel? Neki bi čak bili zahvalni. Ti si ciničan. Tebi buše gume, meni teraju ženu u bolnicu i mislim da smo mi u pravu. Izvinite, je li to nesporazum? Pa ne, nije ovaj... Vi ste komisija, jel? Da. Pa vi ste preseljeni ovaj dole u prizemlju u sobu broj 6. Nisam vam rekao? Ne. Izvolite dole. Sobu broj 6, izvolite. Znam, hvala. Izvinite. Molim, molim. Nastavite mi se. Ništa, ništa, u redu. Doviđenja. Čekaj. Da li su i našu kompletnu dokumentaciju preneli tamo? Ne. Druže Lukač, meni, to jest nama, niko ništa nije rekao. To je Drug Krsta uradio. Pa, valjda je to neko privremeno rješenje. Drug Krsta ništa ne radi privremeno.
sad, Boga mi. To je protiv usluga. Pa ovdje nema mesta ni za nas, a kamo ni za ispitanike, za svedoke, za advokate, novinare. I sada radi javno. Pa da bome, pa ma nije sve da kaže ni jednu reč. Ma ko da mi kaže? Šta da mi kaže? Krsta, sekretar opštine. Šta da mi kaže? Pa nije smio da vam kaže ništa o slučaju doktora Tumbasa. Da, to je taj ginekolog Tumbas što je vrši usluge njegovim ljubavnicama. Pa smo pokrenuli postupak i uštinuli ih za onih 500.000 dinara. Njega i još neke u opštini tamo. I eto, sad nam vraća milo za drago. Da ja da sedem. Pa sad jedemo. Izvinite, malo sam zakasnio. Bio sam na konsultaciji kod druga potpredsjednika. Kakve konsultacije sad opet? Ali, drug Varga je insistirao. Neka Varga nikome ne šapuće šta treba da radi. Sicam svega. I tebe i tvoje smernosti. Znao si kakva sam. Sranje. Ja sam u životu samo jednu uslugu tražio od tebe i ti si to odbila. Sad idi pa živi sa onima kojima si služila. Slušaj ti, ja verujem u ono što radim. Akcija. Ha? Kao mladinac ja sam samo mislio na parolu. Kulaci su naši najveći neprijatelji. Tada sam ovom bratu, dediću, kome ti sad nećeš da pomogneš u toj vašoj prokletoj komisiji. Tada sam tom mom bratu pomeo tavan. Pokupio sam mu posljednje zrno pšenice. Posljednji gram brašna i masti. Posljednji krompir. Za 3 godine se promenila politika. Vratili su mu zemlju iz zadruge, a ja sam ostao golja i budala. On mi oprostio. Ali se sada ti i tvoji navalili otkud mu kuća u Ružingaju. A ti? Šta ja? Nisi se pitao. Ma ne zanima me. Mogla si da tražiš svoje izuzeće. Zašto? Bilo bi poštenije. Prema kome bi to bilo poštenije? Završili smo. Da. Završili smo. Thank you.
Čuti, budal! Probudit ćeš mi i ptice, i košute, i ježevi, i veverici. Ne putala, vidiš, ja! Čuješ? E, svašta, da mi da popijemo nešto. Da idemo u tom kuću. Šta je? Šta će mi sad? Pa Todore! Pa Todore, uzeli su nam polovinu kuće. Budi sretna što nisu uzeli više. Jel Ratko odneo brod i gliser? Pa poslao si ga u Zenicu da kamionima dotera mešalice. Rekao sam da prvo uradi ovo. Pa uradit će. Slušaj, daj pići. Ajde, ajde. Drži. Otvori to. Uzmi ovo. Prodat ćeš ovde sve. Ja idem u Dubrovnik da prodam ostalo. A zašto? Kidam u Sloveniji. Sloveniji? Tamo ćemo biti mirni. No se, ne se zađe, aj pusti. Naučnjak je 44. I ledenjak 34. I ruža 25. Ruže Lukač, 200 poena. Ti znaš da tebi kao opštinskom funkcioneru sleduje samo 180 poena, a ne 200? To prepusti meni. Ja odgovaram za trofeje. Dobro, majko, šta hoćeš da te odlikujemo? Ne, hvala. Inače, čitaj. Imam je preča posla. Bruka, tapkom u mestu. Vidi šta rade u drugim sredinama. Uporedi. Mi smo pošteno radili. U prosjeku 3 sedmice, nedeljno po 5 sati. Lep društven rad. Kvocate, kvocate, a ja etan iza lijeka. Pogledaj sebe u svemu što smo do sada uradili. I što sada ne ide. Ali, dobro. Imaš ti u nečemu pravo. Moji orijentiri... Hoću akciju do daske. I bez sentimentalnosti. Hoću više i oštri nego magde u zemlji. Jasno?
To hoćeš ti ili hoće i ostali? I predsjednik i svi. Kakvo pitanje? Jel' gotovo? Gotovo. Piro! Molim. Dobar dan. Dajte nam kilu dve banana. Mama će se iznenaditi za banane. Da. Izvinite, molim vas. Da se vi mene sećate? Čini mi se... Ja sam Dedić. Znate onaj moj slučaj? Ono sa komisije? Da, Dedić, znam. Recite mi, zašto vi u meni vidite tamo samo slučaj? Ma, preterajte, druže Dediću. Znate... Teško je živjeti pod optužbom koja nije dokazana. Vidite, ja sam bio poslovođa, pa sam nanjušio veliku prljavštinu u našem preduzeću. Da, posle se dokazalo da sam bio u pravu. Da, ali su me zato bacili u ovu rupu. Izvolite. Izvinite, žurim. Doviđenja. Znaš, mene smeta što nećemo da razumemo te ljude koje optužujemo. Mi nemamo izbora, razumeš? Dosta je tih građanskih njavaža. Ma kakvih njavaža? Puno je, brate, manira, obzira, a krade se. Pljačka se. Otima se. Ti i ja ćemo to razrediti. Moj mlađi sin, na karavuli. Ubili su ga 49. Stari ex su ubili u Štutgartu pre 10 godina. Julijin otac. Oni više ne mogu da mi pomognu. Znaš, sine Buza. A bitka još traje. Bez milosti. Da li me razumeš? Ti i ja. Bez milosti. Nijedan valjan dokaz niste imali, Dediću. A dobro, zar moja reč? Svako tvrdi da je pošten. Ajde, dokažite da sam nepošten. Dobro, idemo redom. Imate li kuću u Ružin kraju broj 9? Da. Imate. Da li ta kuća vredi 672.400 dinara? Vredi. Da li ste dokazali odakle vam od tog iznosa 240.700 dinara, skoro polovinu vrednosti kuće? Niste. Jesam. Ti svedoci su vaši najbliži rođaci, braća i sestre. Tražili smo od suda da izvedi da li su uštediše neke banke. Nisu. Samo trenutak. Mi smo završili. Godinu dana igramo s vama ping-pong, Dediću. Čekajte, došao mi kum iz Bazela čak da svedoči. Saslušali smo ga. I on može da se vrati. I vi možete ići. Ne, molim vas. I vi možete ići. Nećemo odugovlačiti do iznemoglosti. Drugovi. Drugovi. I šta hoćete? Da li citiram? Druže Lukač, da li vi nas smatrate ravnopravnim članovima komisije? Kako je to pitanje?
Mi smo do sada sarađivali. Ali posljednjih nekoliko dana vas kao da ne zanima ono što mi mislimo. Uvek ste imali priliku da kažete svoje mišljenje. Ma čekajte ljudi, dajte da malo smirimo situaciju. I ja sam za to. Molim. Naš zajednički zaključak je da je Dedić deo imovine o kojoj je reč u iznosu 240.700 dinara stekao na nezakonit način. Da li vi to formulišete zaključak ili rešenje? To smo zajednički formulisali za godinu dana rada. A ne, vi nama imputirate. Govorite da vas razumem. Vi nemate prava na to što radite. A vi nemate prava da radi sopstvenog pravničkog zadovoljstva zezate nas sve i da nas vučete za nos. Ma prestanite ljudi. Ja se slažem sa drugom Lukačem. Ma čekajte Ilišu, još nismo došli ni do glasanja. Da idemo redom. Samo molim polako i bez nervoze. Ako Joca hoće da bude efikasan, to ne znači da je nervozan, druže Vuksane. Iskreno da vam kažem, ja ne mogu da prelomim taj slučaj. A čekajte! A ono što je pre 2 godine u njegovom trgovinskom preduzeću otkrivena ta velika pljačka? Oni koji su krali već su poodavno u zatvoru. A jesu li svi? Gde je bio tada drug Dedić? Dobro, zašto vraćate sve to kad smo to već jednom raščistili? Zašto? Ona je tada bio od glavnih pokretača da se ti lopovi raskrinke. Glavnih. Zato je i završeno kiosku. Kontra igra. Da. I po tebi on je u tom kiosku zaradio za takvu vilu. Ne. To niko ne kaže. Samo on je sada u mnogo težoj situaciji nego pre. Šta sada? Da mu mi pomognemo? Da budemo milosrdne sestre? Ajte, molim vas. Postali smo neozbiljni. I ta rodbina čuva milione u Samarici. Nije nego. Ma pogledajte, Adamov. Ma u ostalom bili ste tamo prilikom ekspertize unutra. Imate li vi tako nešto? Bili Vuksan, pošten radnik. Ma Joco, ovo ne možeš. Mogu. Neka čuju. Zašto si ti tu? Ja znam zašto nisam tu. Ja nisam u ovoj komisiji da se sveti zbog svog socijalnog stanja. Niti dozvoljavam da neko koristi moje stanje za upoređivanje. Vi ne govorite više o slučaju Dedić. Govorimo o svim slučajevima. Joco, daj da staloženo razmislimo o svemu tome. Dajte da se izjasnimo u slučaju Dedić. Samo gubimo vreme. I molim vas, otkud Dedić u placu Ružingaju? Šta on traži u Ružingaju? Zna se ko stanuje u Ružingaju. Ko stanuje? Zna se ko stanuje. Treba znati svoje mjesto. Ma šta trabunjate, Boga mu? Dajte da se izjasnimo. Ja sam već više puta iznela svoj stav. Doduše malo i suviše tvrd. On je moj druže, Vuksane. Molim da glasamo. Ja da glasam neću. Glasat ćeš. Ovo je prvi put da se ne dogovaramo. Ja da glasam neću. Ja glasam protiv. Ko smatra da je Dedić deo imovine u iznosu od 240.700 dinara stekao na nezakonit način? Tri prema jedan. Jedan uzdržan. Milane! Milane, molim te, učini to! Milane!
Šta sad hoćete od mene? Da ga oživim? Ja sam i sada ubeđen da je on folirao. A to što se on zaista zapalio, to je druga stvar. Druže Lukač, ti si pogrešio i to mnogo. Meni je jedino žao što je čovjek mrtav. Ali ljudi, pa ovo je bilo prvostepeno rešenje. Što si nije žalio? Sjeti se tvojih reći. Pretvorit ćemo se u inkviziciju ako ne pazimo. Tvoje reći. Ja ih se ne odričem. Mi smo pod ovakvim okolnostima, kao kod Dedića, doneli čitav niz rešenja o oduzimanju imovine u ovih posljednjih nekoliko mjeseci. Šta nas još čeka? Vozili ste vi nas, vašim pravničkim krefekama, Adamov, dosta. Ja sam se samo trudio da se poštuju propisi, zakon i etičke norme. I nije bilo lešeno. A ja sam ubica, a? Pogrešio si. Priznaj. Ti, koji si zaboravio ko si, sada kad u tebe gledaju tvoji drugovi, kakav si ti to zamjenik nas boraca i revolucionara? Ja sam pucao i ubio. Mene su tukli, ja sam tukao. Da bi danas bilo čistije i bolje. A ti i tvoji, krčmite sve to. Slabi ste. Ja jesam radnik. I jesam tu. Ali ne mimo tebe, Adamova, Margite i Ileša. I znaš, Joco, ti si uvijek imao osjećaj da te sve ti vodiš. A u stvari vodili smo se međusobno! Sad se slikaj. Sad kada imaš publicitet i orijentire. Orijentire. Jebali te tvoji orijentiri! Šta je, druže Buksone? Privatni uviđaj. Kao i vaš. Ja tu stanujem. A zna se ko stanuje u Ružin gaju. Jel' tako?
nešto. Pogrešio jesam. A sad to ne mogu da priznam jer se u toj grešci nalaziš i ti zajedno sa tim tvojim Vargom. Možda samo Varga. Ali nemoj da paničiš, da blatiš sve oko sebe. Gde ti je dostojanstvo? Ja to, izvini, ne znam. Kada ste se Varga i ti školovali posle rata, uvijek ste iz malog džepa vadili mene za ovakve i slične akcije. Kao pouznanog, neustrašivog, poštenog, dobrog, nek ide sve u majčinu. Umorio si se, Joca. Idi lepo u penziju, a ovamo u komisiji se zahvali. Nego, pa nađi mi tog trofejaša. Da li vidiš onoga iza drveta? Aha. Ako možeš, tvoj. Ostalo, sve su to vaši trofeji. Dragi naš druže Joco, ja te u ovom svečanom i na neki način tužnom trenutku pozdravljam i opraštam se od tebe na kraju tvojeg radnog puta od ovog našeg malog kolektiva. Iza nas su godine rada i stvaralaštva, početnih uspeha, kriza, teškoća, zatim zrelih rezultata koji su vidljivi, opipljivi. Ti si uvijek stajao u prvim redovima, ti si svojom stvaralačkom energijom, svojim entuzijazmom, svojom jakom ličnošću bio uvijek na čelu, ti si radio, ti si vukao, ti si unosio ovaj naš posao čitav život, ja ti zahvaljujem. Želim ti dug život, želim ti dobro zdravlje, i zasluženi odmor. Živjamo.